ima Radisavljević Slađena. Ja bih se pridružila zahtevu rektora Beogradskog univerziteta, gospodinu Đokiću, i podržala bi predlog gospodina Lutovca da se danas dopune ovog zakona povuku iz dnevnog, odnosno iz skupštinske procedure. Jedini amandman koji bi bio suvisli, koji bi nešto mogao da uradi, glasio bi briše se. Zakon treba povući iz sledećih pravnih, ali i suštinskih razloga. Po mišljenju pravnika, ja kao matematičar morala sam da uvažim njihovo mišljenje, i to pravnika sa univerziteta, sadrži pogrešan pravni osnov i osnov suprotan Ustavu Republike Srbije, suprotan je Zakonu o visokom obrazovanju Republike Srbije, suprotan je strategiji razvoja obrazovanja i vaspitanja u Republici Srbiji do 2030. godine, i ono što je po meni najbitnije, zakon nije prošao javnu raspravu. Sad ću svako od ovih tačaka pokušati da obrazložim. Što se tiče onog dela koji se odnosi, na koji se zakon poziva, to je član 97.10 Ustava, kojim se definiše nadležnost Republike Srbije, odnosno Republika Srbija uređuje i obezbeđuje sistem u oblasti zdravstva, socijalne zaštite, boračka, invalidska zaštita, briga o deci, obrazovanje, kultura i tako dalje, da ne navodim. Znači, ovaj član Ustava definiše nadležnost Srbije u oblasti društvenih delatnosti. Mišljenja smo da zakon, ustavni okvir za ovaj zakon treba da bude član 71 Ustava Republike Srbije, naročito stav 3 i stav 4. Stav 3 glasi: svi građani imaju pod jednakim uslovima imaju pristup visokom obrazovanju. Republika Srbija omogućuje uspešnim i nadarenim učenicima slabijeg imovinskog stanja besplatno visokoškolsko obrazovanje u skladu sa zakonom. I posebno je bitan stav 4, osnivanje škola i univerziteta uređuje se zakonom. Ako je argument za donošenje ovog zakona veća efikasnost, veći izbor, povećanje konkurencije, krši se član 84 stav 4 Ustava Republike Srbije, koji glasi: strana lica jednačena su na tržištu sa domaćim. Ovim zakon, odnosno dopunom zakona o visokom obrazovanju, strana lica ne da su samo izjednačena, ona su privilegovana u odnosu na domaća, jer ne moraju da ispune ništa po pitanju akreditacije. I još jednom upadamo u zamku da nam je sve ono što dolazi sa strane i bitnije i bolje, i da to više ne važi samo za privredne subjekte, nego da to važi i za naše fakultete. Po našem mišljenju, dopuna ovog zakona pokušavaju kroz formu postojećeg, znači, kažem, kroz formu dopune, da izigraju Ustav, te da nadležnost sa zakonodavca, a to je Republika, odnosno Narodna skupština, prenese na ministarstvo. U čemu je zakon suprotan Zakonu o visokom obrazovanju? Predloženom dopunom Zakona o visokom obrazovanju derogiraju se, odnosno osporavaju se i poništavaju se odredbe važećeg Zakona o visokom obrazovanju, ne samo u pogledu osnivanja visokoškolskih ustanova, njihove akreditacije i studijskih programa, provere kvaliteta, organa zakonom osnovnih za obavljanje tih poslova, prostornih uslova predviđenih zakona i podzakonskim aktima, nastavnog osoblja i uslova predviđenih za njihove izbore, dovode se u pitanje uslov za upis studenata, njihovi organi i učešće studenata u organima upravljanja, a što je u skladu sa zakonom i po zakonu obavezno. Ovim predlogom dopune zakona se krši se i član 31 Zakona o visokom obrazovanju, koji se tiče, odnosno koji definiše nadležnosti ministarstva, kao i član 32, gde se definiše nadležnost, odnosno definiše se EU integracije naših visokoškolskih ustanova. Kad se radi o javnim ispravama koje izdaju naše visokoškolske ustanove, članom 125 stav 3 važećeg zakona predviđeno je: visokoškolska ustanova izdaje javne isprave na srpskom jeziku ćiriličnim pismom, uz odgovarajuće izuzetke za nacionalne manjine ili kada je u pitanju neke od svetskih jezika, kada se isprava izdaje dvojezično. Evidentno je da predloženim dopunama zakona u Srbiji se pravi novi sistem visokog obrazovanja,
gde osnovni zakon važi samo za nas, odnosno za ustanove koje je osnovala Republika Srbija ili naši privatnici, odnosno naš privatni sektor, dok to ne važi za osnivače visokoškolskih ustanova koji dolaze sa strane. To dovodi do nejednakosti ustava, do nejednakosti nastavnika, odnosno predavača, do nejednakosti studijskih programa i na kraju najbitnije do nejednakosti samih studenata. Time se Republika Srbija odriče onog što je možda i najbitnije u ovom trenutku, odriče se svog suvereniteta u jednom od najbitnijih oblasti, a to je visoko obrazovanje. Ovaj zakon suprotan je strategiji razvoja obrazovanja i vaspitanja u Republici Srbiji do 2030. godine, je predložena dopuna ovog zakona suprotna je u celosti sa strategijom, zato što strategija predviđa jedinstvo obrazovanja od predškolske ustanove pa do doktorskih studija. Strategija treba da podigne kvalitet obrazovanja, znači na svim ovim nivoima, znači i od vrtića i osnovnih i srednjih škola i stručnih škola, pa na kraju do, da kažem, samih fakulteta i samih doktorskih studija. Znam da je strategija imala za cilj da podigne stepen, odnosno nivo broja visokoobrazovanih kadrova u našoj državi, koji je, nažalost, u ovom trenutku ispod nivoa srednje razvijenih zemalja ili zemalja u našem okruženju i po podatku i strategiji on je ispod 20%. Najbitnije po meni ovog trenutka je što zakon nije prošao javnu raspravu. Ako smo mi sebi dozvolili da o zakon ovog značaja menjamo, ne pitajući akademsku zajednicu, ne uvažavajući primedbe, a na kraju ona nije mogla ni da date primedbe, i ušli smo olako da izmenimo i da privilegujemo strane fakultete, ja duboko moram da se zapitam gde plovi ovaj naš srpski brod. Što se tiče nekih nejasnoća koje su, ja isto, da kažem, ne mogu sebi da razlučim u glavi i neprestano postavljam pitanja, ako su oslobođene akreditacije, ko utvrđuje bar minimalne uslove za početak rada jedne takve ustanove? Ko proverava broj predavača i njihova zvanja? Da li su predavači iz zemlje koja je osnivač te ustanove ili su predavači naši ljudi, odnosno naši profesori koji rade na drugim fakultetima ili su možda u penziji? Na kojem jeziku se izvodi nastava? Da li će diploma tom studentu biti priznata samo u Republici Srbiji ili će ona biti priznata, dobro, pretpostavljam da će biti priznata i u zemlji iz koje dolazi taj fakultet? Šta se dešava? Da li će ti studenti morati po našem zakonu da nostrifikuju tu diplomu? Znači, da li će oni odmah imati nostrifikaciju kad završe ili će morati da uđe u proces nostrifikacije te diplome? Na kraju krajeva, te ustanove dolaze da zarade. Ja pretpostavljam da će doći fakulteti koji društvene delatnosti, kojima je potrebno malo prostora, jedna tabla i na kraju najviše laptop i video bim. Šta će se desiti onog trenutka ako to njima više ne bude isplativo? Šta se dešava sa studentima koji ostaju? Ko njih preuzima? Da li njih preuzima neki od domaćih fakulteta? I ima po meni još mnogo toga nejasnog. Ja mislim da država prvo mora da ispuni svoje obaveze prema onim fakultetima koje je osnovala. Ja imam, da kažem, jedan dokument gde je Savet Beogradskog univerziteta na sastanku održanom 21.2. ove godine je usvojio zaključke i traži da se reši problem finansiranja, odnosno materijalnih troškova fakulteta i kad su u pitanju naknade za struju, za vodu, za komunalije. Po mojim informacijama, država neredovno izmiruje obaveze, što je dužna da uradi po zakonu. Neki fakulteti, kao što su prirodno-matematički, hemijski, tamo gde ima dosta materijala, farmacija, odnosno stomatologija, troši mnogo. Znači, troše se zaista, tu su troškovi nastave ogromni. Za razliku, i ti fakulteti uglavnom imaju manji broj studenata, za razliku od FON-a, odnosno ekonomskog, pravnog, tamo gde je veliki broj studenata, tamo fakulteti imaju svoje dopunske prihode, pa se oni mnogo i ne bune zato što država ne ispunjava svoje uslove. Ja mislim, ministarka, da ako smo nešto osnovali i ako imamo svoje fakultete, moramo prvo da povedemo računa o njima.
Meni je isto sporno, ko će predavati na tim fakultetima? I da dođe Bocconi, i da dođe Harvard, i da dođe ne znam ko. A gde će doći prva linija profesora? Pretpostavljam da uopšte neće ni dolaziti, jer ako to budu dolazili oni, to će biti potpuno neisplativo. To će doći, da ne kažem sad, ružno je da kažem treća, četvrta liga predavača. Po meni, pitanje studijskog programa nije samo da se on prepiše i šta stoji. Pitanje ko izvodi taj studijski program. Po meni, najbitnija je stvar ko izvodi taj studijski program. I po meni, daću predlog. Molim vas, evo za sekundi, predsedavajući, ovo povući sa dnevnog reda i skupštinske procedure, predložiti nov zakon koji će urediti samo ovu oblast, da to prođe kroz akademsku zajednicu, šira javna rasprava, dobar javni uvid, pa tek onda u skupštinu i skupštinsku proceduru. Hvala vam. Zahvaljujem. Profesor doktor Zoran Lutovac, izvolite. Ono što ću odmah reći jeste da povučete predlog dopune zakona o visokom obrazovanju iz skupštinske procedure. A sada ću obrazložiti zašto. Proceduralni su razlozi i suštinski razlozi. Proceduralni zato što smo sada to dobili ovde pred odbor bez javnog uvida javne rasprave, zato što je to nekako doneto uz veliki broj drugih zakona koji će se naći na dnevnom redu i predloga budžeta za 2025. godinu, što je, ja mislim, neprimereno, jer mi ćemo ponovo da se izjašnjavamo, kao i kada je bilo u pitanju rebalans budžeta, kada smo imali 60 tačaka dnevnog reda, sada bi trebalo nešto slično da se desi i da u tom velikom broju tačaka dnevnog reda da se nađe i ovako jedno važno pitanje, mada to izgleda ovako kada se govori administrativnim, birokratskim jezikom, da to je tek neka, eto, dopuna. Međutim, ona suštinski zadire u obrazovanje i nije tek jedna od dopuna nekog zakona. Takođe, to se na mala vrata uvodi u vreme kada je fokus pažnje javnosti zbog velike tragedije u Novom Sadu i ono što je najbitnije, bez znanja univerziteta, dobili ste svi ovo pismo KONUS-a, Konferencije univerziteta Srbije, koji takođe ukazuje na proceduralne manjkavosti, ali takođe i na suštinske. Dakle, državni fakulteti koji sada ne dobijaju sva neophodna sredstva za opstanak i za delovanje u Republici Srbiji i gde su izdvajanja za obrazovanje u Srbiji znatno iznad proseka Evropske unije, a trebalo bi da budu znatno više ukoliko bismo hteli da ih stignemo i ukoliko bismo hteli da razvijamo Srbiju u pravom smeru, mi sada donosimo predlog dopune zakona o visokom obrazovanju koji bi dodatno išao ka tome da urušava državne fakultete i univerzitete. Osim toga, ostavlja se veliki prostor za mogućnost korupcije. Zbog čega? Zato što o tome da li će neki univerzitet ili fakultet raditi u Beogradu, strani fakultet, odlučuje ne nadležno telo koje to čini u Srbiji, nego to čini ministarstvo direktno. Osim toga, dakle, dozvolu za rad daje ministarstvo, a država iz budžeta planirano je da može da plaća školarine i druge troškove studiranja naših državljana. Ako su te inostrane visokoškolske ustanove prestižne, postavlja se pitanje šta će im pomoć države. Zar neće one same po sebi, svojim ugledom, svojim prestižom, biti te koje će privlačiti studente? Dakle, država u trenutku kada ne ispunjava obaveze prema državnim univerzitetima koje bi trebalo da budu stub obrazovanja, odnosno nauke i obrazovanja, i kada se o povećanju plata i ne govori niti želi da se čuje o tome, mi dovodimo, u stvari pokušavamo da kroz dopune
ovog zakona na mala vrata uvedemo inostrane univerzitete, odnosno fakultete, i da pri tome još država subvencioniše to. Šta država subvencioniše? Država subvencioniše u stvari subvencionisanjem stvara nelojalnu konkurenciju. Nešto što smo već imali i što već imamo u polju privrede, sada se prenosi u obrazovanje. Dakle, naši domaći investitori su u podređenom položaju u odnosu na strane investitore, a sada će naši domaći državni univerziteti imati nelojalnu konkurenciju u fakultetima koji neće morati da prođu proceduru koju prolaze naši domaći i državni i privatni univerziteti, nego će jednom vrstom prečice dobijati mogućnost da rade u Srbiji. Mislim da je neprimereno da bez javne rasprave, da bez znanja univerziteta, da se ovako nešto uopšte i predlaže, i smatram da je bez prethodno sprovedenog postupka akreditacije koji važi i za domaće državne i za domaće privatne fakultete omogućeno da to bude za inostrane fakultete. Pri tome mi ne znamo da li će ministarstvo koga će da odredi za prestižne institucije. Mi to ne znamo. I druga stvar, čak i ako odrede najprestižnije institucije, fakultete, univerzitete, pitanje je ko će na tim fakultetima koji budu imali licencu u Srbiji, ko će biti predavači. Sigurno da neće neko sa Harvarda ovde doći da predaje, nego će biti određen neko ko će zastupati licencu ovde u Beogradu, i pitanje je da li mi postižemo ono što se navodi da je cilj i želja da se podigne nivo obrazovanja, da li mi dobijamo to bez tih ljudi koji u stvari čine osnovu kvalitetnog obrazovanja u tim prestižnim fakultetima. Ja mislim da ne. I druga stvar, kako se procenjuje kvalitet tih programa? Kvalitet tih programa ne ocenjujemo mi, nego ocenjuju države iz kojih oni dolaze. To vam je slikovito rečeno, država Srbija postaje jedna ambasada za sve te države koje će poslati svoje, imaju eksteritorijalnost. Oni će raditi po sopstvenim zakonima, sopstvenim programima i bit će zaštićeni na prostoru države Srbije. Pitanje je da li to odgovara državi Srbiji, da li je to ono zbog čega je, kako stoji u obrazloženju, zbog čega se sve to radi. Pri tome treba imati u vidu da profesori na univerzitetu u Beogradu, iako su jako, mi smo među 5 do 8 univerziteta u svetu koji se kotiraju na listama raznim, a s druge strane naši profesori su najmanje plaćeni u regionu. Imate jedan apsurd da student koji završi naš prestižni ETF, čim završi taj prestižni ETF, on već sutradan ima duplo veću platu nego profesor koji ga je naučio da radi taj posao kako treba, koji ga je obrazovao kako treba, koji ga je vaspitao kako treba. To su apsurdi našeg sistema, i ako se već bavite sistemom obrazovanja, onda se bavite stvarno sistemom obrazovanja i vrednosti, a ne da student koji je danas završio, već sutra ima duplo veću platu od svog profesora. I to ne govorimo o bilo kom fakultetu, govorimo o prestižnom ETF-u, sa diplomom ETF-a možete da radite bilo gde u svetu. Takođe, otvara se sumnja da se otvara prostor za jednu vrstu korupcije. Jer ako vi imate posebnu proceduru za fakultete, univerzitete koji dolaze u Srbiju, u odnosu na naše domaće, privatne i državne fakultete, onda je diskreciono pravo izvršnog, odnosno vlade, ministarstva, mnogo veliko. I zaobilazi ono što je procedura za domaće obrazovanje. I tu, gde god zaobilazite proceduru, gde god imate mogućnost da delujete mimo procedure, tu se stvara problem za korupciju. Možete da imate najdivnije ljude u ministarstvima, najbolje ljude u ministarstvima.
Ali vi stvarate sistem. Možda će umesto tih divnih i najboljih ljudi već sutradan doći neko ko nije tako divan i ko nije toliko moralan. Svaka šansa da se stvori mogućnost za korupciju, imali smo prilike da vidimo, ovde se iskorišćava. Dakle, šta sam još hteo da kažem ukratko, dakle, ovo može da dovede takođe do inflacije nekvaliteta. Šta se pod tim podrazumeva? Pa to se podrazumeva da vi jednom procedurom koja nije predviđena za nas možete da omogućite i raznim fakultetima i univerzitetima iz regiona koji nemaju baš takav prestiž da dođu u Srbiju i da se tu instaliraju mimo reda i procedure i onda da se napravi jedna nelojalna konkurencija sa našim državnim fakultetima i privatnim koji su prošli svu tu proceduru i mislim da to nije dobro, nije dobro za ono što je navedeno da je cilj ovog izmene ovog zakona, odnosno njegove dopune. Dakle, sigurno je da ima velikog prostora za promene u našem obrazovnom sistemu, sigurno je da ima ogromnog velikog prostora za promene u našem vrednostnom sistemu, odnosno u rangiranju prioriteta, ali mislim da ova dopuna zakona to ne omogućava, naprotiv, mislim da je prepreka. Hvala vam. Zahvaljujem se doktoru Lutovcu. Profesor doktor Pavićević Đorđe, izvolite. Javite se, prijavite se, Đorđe. Hvala. Pa mi smo prošli put na ovom odboru imali jednu dosta, ja bih rekao, onako finu i konstruktivnu raspravu i delovalo je da svi imamo dobru volju da unapredimo sistem obrazovanja u Srbiji, a onda smo dobili ovo na prvoj sledećoj sednici. Ja moram da kažem ovo, jer prosto imamo jednu dopunu zakona koja je na neki način, ja bih rekao, zabija nož u leđa sistemu obrazovanja u Srbiji i odmah ću reći ne, mi nismo, niti je iko ovde protiv konkurencije u visokom obrazovanju. Ja bih bio srećan da nam dođu zaista prestižni strani univerziteti i da rade u Srbiji i to je nešto što bi svakako doprinelo kvalitetu obrazovanja u Srbiji, ali ovo ovde što imamo kao predlog u stvari ne samo da to ne garantuje, nego budi ozbiljne sumnje sa kojom namerom se to radi. Znači, mi smo imali već nekoliko godina najave predsednika Republike da će ovde doći strani univerziteti, nismo znali u kojoj formi će to biti, niko nije reč progovorio protiv toga. Onda smo imali posetu tada predsednice vlade koja je bila u poseti Italiji sa dva univerziteta koja je najavila da su oni zainteresovani da dođu i da ćemo mi omogućiti uslove da se to uradi. Takođe, niko nije imao ništa protiv da dođu, pogotovo za neke od tih, recimo, Bokonije, dobar univerzitet. Međutim, način na koji se to ovde predviđa jeste po meni nedopustivi, prosto radi se o tome da ćemo mi postati jedna vrsta, ajde kažemo, ne znam koji izraz, otvorenog tržišta za razno razne univerzitete, pogotovo što se zaobilaze sve dosadašnje procedure. To kaže SKONUS, to nam u pismu kaže rektor Beogradskog univerziteta koji već 120 godina po raznim zakonima ovde radi, a ima još mnogo dužu istoriju i ne možete reći da se plaši takve konkurencije, pogotovo što imate, što već spada u koliko 2% svetski rangiranih
univerziteta po ovoj listi. Ali sada ćemo verovatno imati i jedan udar sličan onome kako smo imali 90. ili početkom 2000. godina sa proliferacijom privatnih univerziteta i to ne bilo privatnih univerziteta bez ikakvih standarda koji su uvođeni za izdavanje različitih diploma. I jedini garant koji treba da stoji na putu tome da će se ovde otvarati, ja ne bih rekao i rekao bih da je to svesno plasirana laž, da se ovde otvaraju takvi univerziteti, ovde se otvaraju ekspoziture takvih univerziteta, odnosno predstavništvo takvih univerziteta, za koje ne znamo pod kojim uslovima će raditi, a jedini garant da će biti sve u redu jeste da će ministarstvo izdavati dozvolu za rad na osnovu elaborata, koliko sam shvatio, koji će oni imati obavezu da predaju, jer se taj elaborat pominje na jednom mestu u zakonu u pogledu sedišta univerziteta. I kao što je već kolega Lutovac rekao, sad mi treba da očekujemo, ne znam, Harvarde ili Oksforde ili makar Bokonija, da kažemo, u tom smislu pretpostavljam da će neka takva ekspozitura doći i da ćemo onda imati tu priču da nam ovde dolaze samo kvalitetni univerziteti, ali svi znamo recimo da postoji i onaj Oxford za siromašne koji je napravljen pod pritiskom britanske javnosti da je Oxford previše elitistički univerzitet i čija diploma se ne računa baš toliko, ali ovde ćemo imati još jedan veći paradoks. Znači, mi nećemo imati te univerzitete koji će imati diplome koje će automatski važiti u Srbiji, nego će izdavati diplome matične zemlje, znači države iz koje dolaze, a koje imaju određen proces akreditacije. Vratit ću se na to. Samo kažem da je paradoks da će onda naši univerziteti faktički morati da nostrifikuju te diplome po određenju. Kako sada stoje stvari, negde to ide po automatizmu i lakše, ali negde i ne ide u tom pogledu. I šta se onda događa? Znači, događa se da ćemo imati neke univerzitete koji su akreditovani u bilo kojoj državi koji postoji sistem akreditacije u tom smislu i svi znamo kakvi su sistemi akreditacije su različiti, prosto da u nekim državama gde postoje i najbolji univerziteti ne postoje sistemi akreditacije, nego ste prosto na tržištu, pa ako preživite, ali za ove evropske je uglavnom karakteristično da postoje i u nekim drugim neevropskim državama i imaju onda različite standarde. U tom pogledu pretpostavljam da je u Bosni je lakše akreditovati univerzitet nego u Srbiji, isto tako u nekim drugim državama, a da u stvari onda ti koji otvore predstavništvo imaju ista prava faktički kao i univerziteti koji su prošli kroz sistem akreditacije ovde. Vi dolazite takođe sa univerziteta, pa pretpostavljam da znate kakav pakao jeste proces akreditacije na univerzitetima, gde se traži koliko kvadratnih metara, koliko stolica, koliko kubnih metara imate po studentu i tako dalje, a da onda neki univerziteti će u stvari ko može da predaje koliko radova gde može biti objavljeno, će raditi po pravilima koje važe u nekoj državi koje vrlo često nisu uporediva sa pravilima koje naši nastavnici i naši univerziteti moraju da zadovolje. I
Da se to ne bi dogodilo, neko će u ministarstvu reći ne može to da se dogodi. Mi smo imali nedavno slučaj jednog univerziteta kome je oduzeta dozvola za rad, pa je onda vrlo brzo vraćena u tom pogledu, zato što u procesu akreditacije u stvari nije ispunio sve ono što je trebalo da ispuni i nije na vreme slao dopune koje je nameravao da sprovede i bez obzira na to što je nacionalno akreditaciono telo u stvari u dopisu tražilo koliko da se taj univerzitet da mu se ne prizna ta vrsta akreditacije. U stvari, ministarstvo je najpre to uzelo u obzir, a kasnije je povuklo svoju odluku da se oduzme dozvola za rad. S obzirom da su glavni promoteri ovakvog obrazovanja i ovakvog uvođenja stranih univerziteta u Srbiji predsednik Republike i bivša predsednica vlade, sada predsednica Skupštine u tom pogledu, koja i sama je studirala na jednom ne baš preterano prestižnom univerzitetu u tom pogledu, koji je imao čak svoje pravne teškoće u Velikoj Britaniji. Teško je verovati da će u stvari se zauzeti takav stav da mi ovde dovodimo samo prestižne univerzitete, a ako dovodimo prestižne univerzitete, verujem da njima akreditacija u Srbiji ne bi bila nikakav problem. Hvala. Hvala profesoru doktoru Pavićeviću. Reč ima. Još ćemo dati panelak. Jakovljević, doktor Ana, izvolite. Zahvaljujem. Ja moram da se saglasim sa kolegama koje su govorile pre mene. Izvinite, vi niste član odbora. Da, ali sam narodni poslanik, imam pravo da govorim. Da, ali ne, sad vi kasnije dolazite. Samo malo. Mitrović Peđa. Dakle, mi iz stranke Slobode i pravde pozivamo još jedan put, kao i sve kolege iz opozicije, da se predlog izmena i dopuna ovog zakona povuče iz procedure. Ako ništa ne može da vas ubedi, pismo koje je rektor Beogradskog univerziteta poslao nama članima odbora je dovoljan razlog da se ovaj zakon, da se raspravom zakonu povuče iz skupštinske procedure. Prosto, očigledno, u društvu ne postoji baš ni konsenzusa, ni saglasje oko toga u kom pravcu treba visoko obrazovanje da ide. U prethodnih 12 godina nismo imali praktično nijednu reformu visokog obrazovanja u Republici Srbiji, a onda prva stvar koju radimo nakon 12 godina što smo prespavali jeste da uradimo jedan antisistemski zakon koji je upravo ovaj koji se danas nalazi pred nama u odboru, koji treba da dovede, ali tako, strani univerzitete u Srbiju mimo programa, dakle oni treba da budu akreditovani u matičnoj zemlji, u Srbiji dobiju dozvolu od ministarstva, onda se i kvalifikuju potencijalno za finansijska sredstva za izvođenje nastave. Ja moram da, kolege su pre mene sve rekli, ne bih ponavljao, ali bih stavljeno pažnju neke druge stvari. Dakle, koliko se vidi da ne znamte šta radite sa ovim zakonom, vidi se iz analize efekata propisa koje, ja moram reći, sramna. Dakle, svaki zakon kada dođe u skupštinsku proceduru i pred odbor, mora da prati analiza efekata, odnosno šta će proisteći iz primjena ovakvog zakona. Analiza efekata koju ste vi nama dostavili iz ministarstva, ovo je ispod svakog nivoa koji smo ikad videli u skupštinskoj proceduri, a sad ću vam navesti nekoliko primjera. Dakle, sam zakon predviđa da univerziteti koji dođu u Srbiju imaju pravo da se kvalifikuju za finansijsku naknadu, a onda u pitanjima koje se odnose na finansijski efekt ovog zakona, vi navodite za sprovođenje ovakvog zakona nisu potrebna sredstva od budžeta Republike Srbije. Dakle, ovo su dve potpuno nekonzistentne stvari. Dakle, u samom zakonu vi predviđate da može se davati naknada za stipendije, a onda analizi efekata kažete nisu potrebna sredstva. Dakle, vi ne znate šta radite, to je definitivno i potpuno jasno. Osim toga, u analizi efekata propisa stoji pitanje da li je pribavljena saglasnost svih zainteresovanih strana. U vašoj analizi efekata propisa stoji da nema rizika za sprovođenje zakona, dakle što bi značilo da postoji saglasnost, a jutro smo dobili pismo rektora Beogradskog univerziteta. Takođe, koliko ne znate šta radite, vidi se iz pitanja koje se odnosi da li primjena ovakvog propisa utiče na kvalitet i konkurentnost radne snage, gde vi navodite, zapravo ne odgovarate uopšte na ovo pitanje. I neću navoditi dalje koliko primjera ima gde se vidi da vi uopšte niste sistemski pristupili izmenama ovog zakona. Dakle, vi niste uopšte ozbiljno razmatrali sve moguće opcije, dakle, sve moguće alternative i sve moguće posledice primjene ovakvog zakona. I onda je zaista pitanje s kojim interesom vi ovo radite.
zato što je neko lično iz vlasti dogovorio sa nekim iz inostranstva da se ovde otvore strani univerziteti i da dobije potencijalno finansijska sredstva, ili je to nečiji privatna vizija kako visoko školstvo treba da izgleda, ali vi se ne možete se šaliti sa obrazovanjem. Dakle, obrazovanje je stup društva, obrazovanje je temelj društva koji širi i vrednosti i znanja. Ne možete raditi antisistemske stvari, ne možete predložiti ovakve stvari za koje je jasno da nemate ideju kako će efekte proizvesti preko noći i da kažete ovo je nešto što je super za Srbiju. Apsolutno nije. Dakle, mi iz ovoga što ste vi nama dostavili, dakle, samo na osnovu ovoga što ste vi nama dostavili, ne vidimo ni jedan argument zašto bi ovo trebali da prihvatimo. Dakle, pogledajte sami svoju analizu efekata propisa, prođite kroz sva pitanja koje su u njemu nalaze, pogledajte kako ste odgovorili i pogledajte sami sebe u oči i recite da li je u redu. Hvala toliko. Hvala. Ministarka, izvolite, će odgovoriti na pitanje. Zahvaljujem. Pa, ovako, ajde još jedan ugao, pored onih uvodnih napomena koje sam dala, uz zahvalnost poslanicama i poslanicima koji su se uključili u raspravu i zaista razmišljali, verujem, najdobronamernije. Dakle, ovde nije ideja da se finansira bilo koji univerzitet i da neka sredstva koja bi trebalo da pripadaju našim univerzitetima koje smo mi osnovali idu tim univerzitetima. Ovde je mlad čovek koji je najpotrebniji Srbiji u fokusu pažnje. Taj mlad čovek inače ima potrebu i svi mi znamo takve ljude i to su obično jako vredni mladi ljudi, da ima i neko međunarodno iskustvo. Neki od tih mladih ljudi već odlaze na osnovne studije u inostranstvo. Drugi idu, kad završa osnovne studije ovde, na master ili doktorske studije. Ovde je bila ideja da zapravo se status porodice i tih ljudi popravi što je moguće više, da nakon završetka osnovnih studija, master i doktorskih studija, a radili smo analizu na 15.000 studenata pre dve godine i videli da, nažalost, dve trećine onih koji odu da studiraju van Srbije, a ocenjujemo svi zajedno da je to jedno od bolnih pitanja, odliv mozgova, se i ne vrate. Dakle, da ta deca koja bi inače studirala u inostranstvu, otišla na master studije, na doktorske studije, upravo da njih država eventualno pomogne, posebno kada su u pitanju one delatnosti kojih dovoljno nema kod nas. Dakle, potpuno drugačiji ugao. Ja potpuno, zaista se iskreno zahvaljujem kolegama koje su ukazale na jedan ugao viđenja koji je potpuno suprotan tendenciji ovog zakona i želji da nama mlad čovek bude u fokusu pažnje, a s druge strane, ja moram reći da jedan Bokoni, zašto smo se opredelili? Sasvim je jasno da naš predsednik Vučić ima vizije i u ovoj oblasti koje ja kao ministar vrlo podržavam, ali molim vas, suština je da su se inostrani fakulteti zainteresovali da li smo raspoloženi, kao što su neka druga predstavništva, industrije ili bilo čega, da li smo raspoloženi da im damo mogućnost da dođu ovde. Oni su akreditovani u svojoj zemlji, oni po svojim pravilima organizuju prijemne ispite, organizuju nastave sa svojim profesorima, uvreda je reći za profesora univerziteta da ih ima raznih kategorija, posebno što verovatno nijednom ministru, a vi kad birate ministra, gospodo poslanici, razmišljajte o tome koga birate. Ne mogu da zamislim ministra prosvete koji će dovesti univerzitet koji je sramota i koji će doći ovde. Zašto Beograd ne bi bio mesto gde bi studirali ljudi sa čitavog teritorije Balkana? Zašto mi ne bismo bili domaćini i zašto ti fakulteti ne bi bili još bliži mogućnosti saradnje našim fakultetima? Stavili ste primetbu na to da procedura nije bila u redu, da nije bilo javne rasprave, pa vi to bolje znate, odnosno trebalo bi bolje da znate od izvršne vlasti. Ako se samo dodaje jedan član zakona, dakle ne menja se dve trećine, pa je obavezna javna rasprava. Ali Nacionalni savet za visoko obrazovanje, gde sede vrlo kompetentni ljudi, sa ovom izjasnio, on je pre toga verovatno konsultovao neke kreatore visokoobrazovne politike i ove zemlje i drugih zemalja. S druge strane, model koji bi se dogodio u slučaju usvajanja ovog zakona kod nas je u svetu, posebno u zemljama Evropske unije, vrlo čest i vrlo primenjiv. Ništa mi ne radimo što se već negde nije dogodilo.
I s jedne strane puna su nam usta puta ka Evropskoj uniji, standarda. S druge strane, kad treba to mi da primenimo, mi počnemo bez osnova da se plašimo. U Holandiji, na primjer, baš zbog oni koji ste vi pomenuli. U Italiji, Nemačkoj nema, ali je Nemačka, na primjer, zainteresovana i to Minhenski tehnički fakultet. Vi znate... Samo malo, samo. Ne, pa kako da ne? Stanite, oni u svom zakonodavstvu imaju tu mogućnost, ove zemlje koje imaju ovaj oblik, ja ne znam za one zemlje, prvo moramo ipak normativu, drugo, znate, ja ću biti sasvim iskrena, najveći broj zainteresovanih upravo je zainteresovan u ovom momentu za master i doktorske studije kod nas, jer zaista naši univerziteti su jako kvalitetni i ja zaista mislim, znate, ja sam svoj radni vek provela na univerzitetu i to na univerzitetu koji je na Šangaj listi prošle godine iz oblasti kliničke medicine, a ja sam iz te oblasti, bio čak ispred Beogradskog. Prema tome, ne govorim uopšte ovo, govorim na kraju kao roditelj, govorim kako god hoćete i kao neko koje sede u poslaničkim grupama. Znači, zaista, dolazak fakulteta koji u svojoj zemlji ima akreditaciju sa onim studijskim programima koji su tamo akreditovani, sa nastavnicima, profesorima i svim standardima koje ta zemlja prihvata i koji na kraju studenti koji završe master, doktorske ili osnovne studije u perspektivi, to se sigurno sada odmah neće ni događati, dobijaju diplomu tog fakulteta, odnosno tog univerziteta. Naš NOK, Nacionalni okvir za kvalifikacije, jedno potpuno samostalno telo, gde sede vrlo kompetentni ljudi, tu diplomu gleda kao svaku iz inostranstva. I daje, ta diploma postaje validna ili nije, ili mora dopuna, ili već zavisi od toga. Dakle, ništa se ovde zaista ne događa, izuzev tendencije da sve što poguradimo, zašto ne idemo sa svim ostalim pitanjima iz visokog obrazovanja? Vi znate da je radna grupa koja se bavi pitanjem finansiranja visokog obrazovanja zaista sa mnogo aktivnosti i mnogo predloga. Angažovali smo ekonomski fakultet, kolege kojima je najbliže kako pre svega da se izjednači nešto što nije u redu. Ja se slažem da osnovna plata u visokom obrazovanju ne smije biti niža od one u srednjoj školi i na tome zaista intenzivno radimo, imamo 2-3 modela. Dakle, zakon o finansiranju visokog obrazovanja će ubrzo biti, ali on mora ići na javnu raspravu, jer mi tu suštinski menjamo. Ovde se dodaje mogućnost da dođe neki fakultet, da neko ko bi inače išao na osnovne studije, master studije ili doktorske studije u inostranstvu, da to završi ovde u svojoj zemlji. Ko predaje? Dakle, vrlo kvalifikovani ljudi koji predaju studentima u tim zemljama. Bocconi, Luis i Minhenski tehnički fakultet, pogledajte reference i pogledajte karakteristike pomenutih fakulteta, ispoljavaju interesovanje. Na kraju, neće ni naša deca, ni deca čitave regije upisati studije i vrlo ih plaćati, jer te cene nisu ni malo male, ako taj fakultet ne garantuje kvalitet. Ja zaista mislim da pravimo problem gde ga nema i zaista od profesora očekujem kad argumentima razgovaramo, da se oko ovoga složimo. Dakle, ne moramo imati otpor na sve što je rekla sadašnja predsjednica Skupštine, što je rekao predsjednik Vučić, pa makar to bilo idealno kao što u ovom slučaju, ja zaista mislim da bez razloga imamo animozitet na ideju koja je vrlo zdrava, vrlo poželjna, pomaže mladim ljudima, njihovim porodicama, da deca lakše imaju postignuća u obrazovanju i da nam ostanu ovde. Jer, znate, nema ministra koji po pitanju dovođenja nekog univerziteta neće imati konsultacije sa vladom i sa najkompetentnijim telima i institucijama naše zemlje. To niko neće sam uraditi. Svi mi koji smo zainteresovani za visoko obrazovanje ćemo dati neki svoj doprinos u zavisnosti od toga gde se ko nalazi. Tako da mislim da materijalni troškovi koji su ovde u više navrata potencirani ne idu tim univerzitetima, eventualno mogu biti podrška studentu da nam što pre bude na nekom mestu koje nam treba, a imamo deficit kadra i ne znam da li sam dala odgovor na sva pitanja, ja mislim da jesam. Hvala. Poštovani članovi odbora, dozvolite da se uključim u raspravu samo nekoliko rečenice, znači nekoliko podataka u prilog da danas izglasamo ovaj zakon.
Ono što je bitno po meni znati, a to je da svake godine prema procenama i između 15 do 30.000 naših studenata studira na inostranim univerzitetima. Ako je to tako, a pretpostavljam da jeste, a imam i podatke da najviše ovde iz Srbije studenata u evropske zemlje, Italiju, Austriju i Njemačku, da ne nabrajam sada gradove u kojim gradovima, dakle 15 do 30.000 ode u inostranstvo. Oblasti iz koje naši studenti najviše upisuju je medicina, inženjering, ekonomija i tako dalje, ima i drugih oblasti. U Srbiji se vrati 50 do 60%, to su ogromne stvari. Upravo ovaj zakon ide sa tim da im ponudi programe ovdje u našoj zemlji. Dakle, u nekim državama studiranje je besplatno, to je sad politika tih država, na primjer Slovenci besplatno daju studentima iz Srbije da studiraju, čak i u srednjim, u nekim srednjim školama i tako dalje. Otvaranje određenih studijskih programa u Republici Srbiji po meni doprineće smanjenju troškova studenata, naših studenata koji sad studiraju u inostranstvu s jedne strane, a s druge strane i kvalitet studija. Zašto kvalitetu? Jer bi se studiralo pod najsavremenijim metodama i tehnologijama koje prate posljednje trendove u svijetu, a predavači bi, ono što neko pitao, bi bili vrhunski sa iskustvom u industriji i dobro opremljenim objektima i laboratorijama. To je cilj. Dakle, pored ona dva, tri cilja koje je i ministarka vrlo lepo naglasila. Ovo tvrdnja pojedinih, ja ne kažem članova odbora, ali vidim i pojedinih članova akademske zajednice, nema utemeljenje da je to udar na domaće univerzitete. Ja sam šokiran takvim izjavama, pogotovo ako dolaze od univerzitetskih profesora. Dakle, da završim, da ne uzimam mnogo vremena, podržat ću ovaj zakon, upravo jeste i cilj da se pomogne našim studentima da ne ide više 15 do 30.000 godišnje studirati u inostranstvo, već da im programe ponudimo ovdje u Srbiji i s tim im smanjujemo i troškove studiranja i dobijat ćemo najsavremenije programe. Ja sam ubjeđen da će se ići na one programe koje mi nemamo, čak u društvenim naukama. Vidite, mi nemamo program arhivista, muzeologa. Zamislite da takav program dođe danas u Srbiju. A zašto ih nemamo? Vidite, imaju li susjedne zemlje ili evropske zemlje. Dakle, cilj upravo jeste kvaliteta obrazovanja, pa i konkurentnost za koju se zalažemo u svim oblastima. Pa nećemo valjda reći, nećemo tvornicu, fabriku od Mercedesa u Srbiji. Zato što je iz inostrane države. Dakle, konkurentnost je tu bita s jedne strane, a s druge smanjenje troškova naših studenata, što je jako bitno. Hvala za riječ, se dalje javili, evo samo izvinite, doktor Lutovac, 2 minuta. Pa vrlo kratko, dakle, mislim da nije za porediti Holandiju i Srbiju. Holandija je članica Evropske unije i ona u porodici tih zemalja postoje gotovo standardizovane procedure. Mi ovde imamo jednu posebnu proceduru koju podređujemo nekim drugim procedurama, odnosno kažemo da prihvatamo i to na osnovu odluke ministarstva, ne akreditacionog tela, da se određeni fakulteti, univerziteti, da dobiju mogućnost da deluju u Srbiji. Dakle, suština je u tome da postoje jednaka pravila za sve koji žele da otvore. Nije ovde problem da li treba ili ne treba, nego po kojoj proceduri i bez diskriminacije da svi imaju mogućnost da otvore fakultete. Zašto su zainteresovani? Čuli smo da su zainteresovani da dođu u Srbiju. Što se tiče društvenih nauka, zainteresovani su da dođu na lice mesta, u zemlju gde je najveća korupcija, u zemlju gde su najveći defekti demokratije, da izučavaju na licu mesta šta se dešava, a ne posredno iz udžbenika. Znači, oni koji se bave društvenim naukama hoće da izučavaju stabilokratiju. Kako da izučavaju stabilokratiju
u Evropskoj uniji kad je nema. Stabilokratija ima na Zapadnom Balkanu. Stabilokratija se izučava u Srbiji. Visok nivo korupcije u mestima gde imate populizam, autokratske režime, to nemate tamo, imate u povoju, ali zbog toga je interesantna Srbija, zbog toga bi oni da dođu. Ja se sad ne upuštam u tehničke nauke, prirodne nauke, ja govorim o društvenim naukama. Zašto je Srbija interesantna? Ja imam jednog polaznika koji je Italijan sa univerziteta u Salzburgu, pardon, iz Graca, on je došao ovde da izučava naše fenomene. Oni imaju tamo institute, ali on je zainteresovan da na licu mesta vidite fenomene, te pojave koje nemaju tamo. Tako da, dakle, imaju, ali tamo imaju institucije. Oni hoće da vide kako to deluje u zemlji u kojoj nema pravosuđa da vas zaštiti, kako da dođe u države u kojima postoji, dakle, autokratski sistemi. To je fenomen i to je potpuno opravdano što su oni zainteresovani. Hvala. Hvala s tim da zaista biramo reči, jer reći da mi imamo autokratski režim ne priliči jednom doktoru nauka, pošto ipak doktor nauka zna šta je autokratski režim. To nije u Srbiji. Pa možemo mi pljuvati po režimu, po državi, po sistemu, ali od toga nema koristi. Idemo dalje, Pavićević Đorđe, 3 minuta. Hvala, pa ja bih samo se osvrnuo na nekoliko stvari koje nisam stigao da kažem. Jedna je ovo da obrazloženje koje ja mislim da je jako loše zašto se uvodi zakon. Jedno je da su strani univerziteti pokazali interes, pa naravno su pokazali interes da zarade novac kao i svaka druga neka firma koja ovde dolazi, ali ovo bi bilo isto kao kada bi, ne znam, otprilike dali firmi da kopa rudu bez studije uticaja na životnu sredinu. Otprilike. Ovde dolazi univerzitet, ali ne mora da zadovolji domaće standarde ili će o tome odlučiti vlada. A vlada, onako kako odlučuje i kako je radila, mi imamo sistem obrazovanja u kome postoje univerziteti koji izdaju, već postoje univerziteti, koji izdaju diplome, recimo ja ću podsjetiti samo neke slučajeve ili iz vlade ili ljudi na visokim funkcijama, znači jedan od njih koji je prvi uhvaćen u plagijatu je posle pričao da je išao na predavanje u Sava centru vikendom. Sad smo imali slučaj jednog ruskog, to jest univerziteta ili instituta, koji je držao nešto ovde u hotelu Slavija, pa je onda preko toga u stvari su izdavane neke diplome. Imali smo mnogo toga gde ministarstvo nije reagovalo, a trebalo je da reaguje, a sada u stvari bi trebalo da poverujemo da će ministarstvo reagovati kada su mnogo jači, mnogo snažniji akteri u igri. I ovo je mnogo ozbiljna stvar. Ako mislite da ovo nije strateška ili suštinska promena zakona, pa zato ne zahteva javnu raspravu, ja mislim da to nije tačno i prosto, ja mislim, članovi odbora treba da znaju da mi ovde odlučujemo jednoj jako ozbiljnoj stvari i suštinskoj promeni sistema obrazovanja, visokog obrazovanja u Srbiji i to raditi bez javne rasprave, bez konsultovanja aktera, znači svih zainteresovanih i uvoditi aktere u privilegovanom položaju jeste nešto što nije na ugled ministarstvu i prosto ne ukazuje na to da mi sada treba da ili možemo da verujemo da će biti onako kako hoćete. Naravno, vi pominjate Bokoni, ali pomenuću i takođe da su prvi programi koji su pomenuti u tome politika i ekonomija, ne svi ovi drugi programi koji zahtevaju sofisticiranije načine izvođenja nastave i to je nešto što je i tadašnja predsednica vlade rekla i znači mi ćemo finansirati strane diplome za programe koje imamo i u zemlji i imamo programe u zemlji čiji je osnivač vlada. Hvala.
Mitrović Peđa, izvolite. Ja ću kratko samo se osvrnuti na to da nije potrebna javna rasprava zato što se radi samo o jednoj izmeni dopune zakona, koja suština je potpuno drugačija. Naravno, treba javna rasprava kada se ovako nešto radi, jer još jedan put kažem, ovo je zakon, ovo su dopune koje menjaju sistem funkcionisanja obrazovanja u Srbiji. Dakle, vi sada uvodite jedan presedan, dakle, da neke inostrane škole koje nisu akreditovane u Srbiji mogu u Srbiji da izvode nastavu, da mogu dobiti finansijska sredstva za izvođenje nastave i kažete, hajde sada da to uradimo preko noći bez javne rasprave. Dakle, koje su posledice dugoročne ove promene? Vi to, još jedan pa ćemo reći, u analizi efekata propisa, koji ste dužni to bili da uradite, niste uradili. Dakle, vi to niste nama predočili, vi ste nama dali samo jedan kratak papir kako se menja zakon i jednu, još jedan pa ću reći, sramnu analizu efekata propisa. Koje su dugoročni efekti ovakve izmene? Upravo zato što ih i ni vi danas niste izložili s dužim poštovanjem, vi nama niste rekli kako će dugoročni efekti ovoga biti, sami kažete da je ovo velika i pozitivna promjena. Dakle, vi verujete da je velika promjena, jeste. Ako je velika, vaše stav da je pozitivna, hajde da javnost bude upoznata i da diskutuje javno, da javno raspravlja o svim mogućim aspektima i posljedicama ovakve promjene. Nemojte se šaliti, visoko obrazovanje nije stvar za šalu. Dakle, nije upitno, dakle, nije stvar o tome da li je ovo dobro ili loše, ovo prosto mora da prođe opštu društvenu diskusiju i od opštu društvenu raspravu, vi to niste uradili, vi to niste obezbedili. Ne možemo da radimo kao guske u magli, da menjamo sistemski zakon, a da ne znamo koje su posljedice. Kažem još jedan put, isto, vidi se da ni vi ne znate koje su posljedice, upravo zato što ova analiza efekata propisa, vi kažete mogu da se kvalifikuju za finansijska sredstva, a onda kasnije kažete nisu potrebna finansijska sredstva. Onda imate pitanje da li ova promjena utiče na konkurentnost i kvalitet radne snage, pošto pričamo o visokom obrazovanju, tako i inostranim programima, postoji neki zaključak iz svega toga, vi kažete ne utiče. I to je prosto, i da ne, još jedan put vam kažem, dakle, ako ništa drugo, ovo pismo rektora Beogradskog univerziteta je dovoljno, treba bude dovoljan znak da se zaustavite s ovim i da kažete u redu, ubrzali smo se previše, hajde stanemo da ipak čujemo i šta struka ima da kaže. Hvala. Hvala. Da li ima još neko od... Samo malo pre dajemo ministarka da odgovori, izvolite. Dobro, znači, prosto ne bih htjela da kažem da se radi o magli. Pre svega, ne možete napraviti pilot program za ovako nešto. Pilot program će biti rezultati prvih studenta koji će steći određene diplome i naravno da sve što se u ovoj zemlji događa, vrlo je, posebno kada je u pitanju visoko obrazovanje, podložno oceni javnosti. Ja mislim da ako neko treba da se pita, da to su mladi ljudi koji imaju želju da idu u inostranstvo i da studiraju tamo, posebno oni koji su kod nas završili osnovne studije, pa odlaze na master i doktorske studije. Urađeno je pre 2 godine jedno istraživanje sa 15.000 studenata. Njih 15.000 studenata u ogromnoj većini se izjasnilo da bi volelo da imaju međunarodna iskustva. Pa dobro, znate, vi sad hoćete da politizujemo. Ja zaista pokušavam snagom argumenta, pre svega univerzitetskog profesora, čak meni ministra, da sa vam razgovaram, ali ovaj, vi birate terminologiju guske u magli, nema efekata i tako dalje, i sad to je stvar, kako da kažem, vokabulara svakoga od nas. Ja ne mogu na vas da utičem, ja samo hoću da kažem da ponuda renomiranih univerziteta da lociraju svoje mesto ovde u Zagrebu, Ljubljani, Skoplju, bilo gde, je ponuda koju verovatno ni jedna država ne bi odbacila. Naprotiv, zašto se bira Beograd? Vi znate koje sve prednosti imamo, posebno u poslednjim godinama, na ekonomskom planu, pre svega na planu podizanja standarda i potrebe da imamo veći broj mladih ljudi koji će biti visoko obrazovani. Nama oni trebaju. Nisu samo demografski razlozi, razlozi su vezani za ekonomski razvoj zemlje. I kad spojimo ta dva vrlo bitna faktora, mislim da tendenciozna pitanja i konstatacije čija je ideja, da li je magla, da li je nejasno ili jasno, duboko verujem da ste u vlasti da biste s radošću razgovarali o ovom predlogu dopune zakona. Hvala. Zahvaljujem se. Radisavljević, izvolite, Slanjeno. Gospođo ministarka, argumentacija da se menja samo jedan član, po meni, a da izostane javna rasprava, ne može da stoji. Znači, ovim jednim članom suštinski se menja koncept visokog obrazovanja.
I ovo se, po mom dubokom mišljenju, ne može urediti sporazumima. Ovo je pitanje zakonske uredbe. Vi kršite ustav, vi nešto što propisuje zakon, odnosno zakonodavac, prenosite na ministarstvo. Niko nije protiv stranih, nisam ni ja protiv stranih fakulteta ovde. Ali ako su oni tako dobri, nek ispune akreditaciju. Ako nešto važi za naše ljude, neka važi za te sa strane. Dokle ćemo te sa strane dovoditi u povoljni položaj? I dokle ćemo tako biti nekako da nam je sve sa strane bolje? Nemam ja ništa protiv, neka dođu. Ali neka ispune uslove koji naši fakulteti moraju da ispune. Da li možete zamisliti da će neka država u okruženju ili u Evropskoj uniji na kraju dozvoliti nekom našem univerzitetu, odnosno fakultetu, da otvori svoje odeljenje tamo? Mislim da neće, dok ne ispuni uslove koji važu u toj zemlji. A mi olako otvaramo to. Kad sam rekla, ne znam čemu žurimo, imamo 6 meseci, dajmo bolje 6 meseci, godinu dana, pa da uradimo nešto što valja i da traje. Nego ajmo sad nešto da donesemo i nema veze. Kakve su posledice? Nisam ja, kažem, protiv. Neće niko od tih stranih fakulteta doći ovde iz velike i prevelike ljubavi prema Srbiji. Doći i ostati, pre svega ostati. Meni je pitanje ostati mnogo veće nego doći. Oni će doći ako imaju interesa, ljudi. Hajde da se ne lažemo. Onog trenutka, kad ne budu imali interesa, oni će se pokupiti i otići. Znači, ja mislim da samo zakon, zastanimo, promislimo i donesemo jedan kvalitetan zakon od koji će definisati sve, od početka do kraja. Nek to traje 6 meseci, nek to traje godinu dana, ali da imamo kvalitetno rešenje. Nisam protiv stranih fakulteta, niko nije protiv stranih, ali isti uslovi kao za naše. I kad sam pominjala materijalne troškove, da vam kažem, nisam mislila da ćete vi plaćati materijalne troškove tim fakultetima, nego sam u onom smislu, ako nemamo para za naše fakultete da im uredno podmirujemo materijalne troškove, nećemo onda imati ni za strance. Hvala. Hvala. Albijanić, profesor dr. Miroljub. Pomaži Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.